Gnjilan. Ja se opet kažem jedno od najstarijih sela u opštini Pirot. Mi smo spojeni sa gradom, ali smo se podelili pre 20-30 godina na dve mesne zajednice. Zajednice tu pored bolnice je nova bolnica, ovde samo selo se ostalo se mesna zajednica Gnjilan. Pa mislim da nas ima oko 2000 žitelja, sad mladih, tačno da vam kažem broj nema, ali sigurno ima 150-200, da kažem, ljudi ovo. Od 15 do 20 godina. Namjena je, znači, ovog doma kulture da koristi celo selo, znači nije nikakav problem, znači da imaju gde ljudi da se okupe, znači, da kažem, ali prvo bitno, po meni to je bilo bi najviše zbog fudbalskog kluba Gnjilan. Znači, tu smo mi, videli ste teren, tu to je sve, renovirane su slačionice, tako da to bi bilo prvobitno na ne. Ne klub, znači, ima veliku tradiciju, osnovan 1932. Znači, filijala radničkog iz Pirota, tako da tu nemamo nikakvih problema za sad. Problemi su samo mladi ljudi, znači, koji su sve manje, više ima i tenisenata da nastavi da se bave sportom. Što je to uvek rak rana u svakom selu ovde. A lokalno su upravo i sami vidite, bez njih ne bi moglo ništa da se uradi u, ne samo u selu, nego uopšte u gradu. Zadovoljni smo, znači, polako idemo korak po korak da se uredi, znači mi smo opet, kažem, već prigradsko naselje, trebalo bi to za nekoliko godina da bude baš kako treba i na nivou.